Starim, ovo mi... Jel sam samo ja iznenađena ovoliko? Ovo je za mene čast. Muđi obožavam, ti si bog. Čast, ovo je čast, ovo je čast. Nisam došao da se podjebavam ovdje s ovim Nikolom. Rasto, da ti kažem nešto samo. Reci. Ako možeš malo da smanjiš, da psuješ mater cigansku i to, pošto sam ja Rom i moja majka je Romkinja i onda mi malo to pada u uši, znaš, malo jebe to, znaš. Bravo. Dobro, Ako bi mogao malo, znaš, da smanjiš to, pošto mi majka je Romkinja, ja ne znam da li je to za tebe neko vrijeđanje to, znači, ajde, čekaj Nikola samo, znači, ja ne znam, da li ti sad cigana gledaš kao nižu rasu, pa hoćeš malo... Ne, to je žargonski. Pa ne, žargonski, to zvuči ovako, jebim mater u pitku sad sve. Ma jedi brigonec. To zvuči, jebem ti mater cigansku, znači. Ne mogu ja da ti kažem se jebem ti mater srpsku. Slušaj me, Stefan, ja ću da ti kažem samo jednu stvar. Nebitno je da ti hoće da se rapuje. Evo, ja sam stani sam Nikola, zbog mene je to stajano. Slušaj me. Non stop mi govori, čekaj, hoću samo da mu dokažem, rekao si mi 50 puta da sam liku psovao majku. Nemoj da psuješ više da lažeš tako, ja ti sam poslednji put kažem. Ajde, ništa da kaže, Nikola, pušti Muđu da kaže, jebot, što tako retardira? Znate, boli mi kurac, vrte, ja sam mi psovao mater, jebote, trne mi jaj, samo znaš da sam skinuo 8 kila, trne meni kurac što sam ja debilja tebi vrtovač. Ti, Rasto, znači, slušaj. Da, ja sam ti sve rekao. Znači, rekao si mi svoje, ja ti kažem, znači, to, a ja ulazim u ove live-ove, gledam ove gluposti što radite, ovo čisto glupiranje i čisto... Slažem se, Muđu, ti si bog. Ana, nije teba niko ništa popiti. Nećeš biti jebana. I uopšte, znači... Jebite. Uši, da sam ti kažem ovako javno, nemam kako drugačije da dođem do tebe, ti kažem javno da mi je to za smijeti. I to je to. Javno, nemam kako drugačije da dođem do tebe, ti kažem javno da mi je to za smijeti. I to je to. Ja ništa protiv tebe, ti tu blejiš sa njima, brate, mene boli dupe. Samo ti kažem to. Mogu ja Budite mi pozdravljeni. A, reci. Muđa, ti kažem nešto. A žargonski, evo, svaćam, eto. Ja ti se ispričavam, baš samo tebi. Ovak... A Nikola, ne izvinjava se on tebi, nego Muđi, ćuti više, tele jedno. Pa Muđi, naravno, to kaže. Eto, tako da znaš. Stefane, ušao sam i pogrešno mesto, ja ti iskreno kažem. Nikola, stani, a Nikola, ti sad reci Muđi ono što si rekao prije za njega. Eto, mi je žao mi zbog toga što se pronašao u tome. Ali eto, ne mogu ti ništa reći. Kad razbiješ tanjur, kažeš mu oprosti, on se neće složiti, to je to. Opušteno, ispao si čovjek, hvala puno, svaka čast, vidimo se, nadam se ćemo nekada se upoznati. Muđo, hvala što si došao. Ajde. Došao i dominirao, otišao. To je to. Eto, kad znaš da si Nikola, a ti si Nikola i dalje idiota. Nema mlaka, gotovo kraj. To je to, ljudi, mislim da je on dovoljno rekao, ja vas volim i ljubim sve u piču, napisali u komentarima što ste majko,